Vreme ne može izbrisati sve. Vegetiramo u iskrivljenoj normalnosti. Zar ne? Uporno gledamo samo napred sa našim pogrešnim dioptrijama. Delimično prisutni, fizički, pomalo stidljivi, odsutni umom i emotivno nevidljivi. Govorimo glasno i snažno, a pritom ništa ne čujemo, ko da nije važno. Češće tražimo prijatelja, ali ih nalazimo sve ređe. I idemo iz dana u dan, teret u duši težak noseći, a teret postaje sve teži i sve veći. Često imamo suze neispunjenih čežnji, od ljubavi stari, ranjeni i zaraženi, i uporno ne nalazimo to rame da se duša isplače i zaceli bol kojom smo zgaženi. Vezali smo svoje duše koliko smo mogli i ozdravit ćemo jednog dana. Ipak, zauvek trajaće ožiljci nekih rana. Bol će proći, ali sećanja na one koji su dušu pogazili, ne. Vreme ide i ne mari mnogo. Ne može ono da briše baš sve.